Mlekarska škola sa domom učenika dr. Obren Pejić osvojila je dve medalje i diplome za kvalitet proizvoda na 85. Novosadskom poljoprivrednom sajmu. Godinama unazad naša škola je redovan učesnik Novosadskog sajma i godinama unazad naša škola donosi zlatne prestižne nagrade. Ovog puta na 85. Međunarodnom sajmu, poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, naša škola se predstavila svojim proizvodima, pirotskim kačkavaljem od kravljeg mleka, za koje je dobila zlatnu medalju, i također imamo pirotski kačkavalj mešanac, za koji smo dobili srebrnu medalju. Napominjem, ovo je bilo u izuzetno jakoj konkurenciji, bilo je više od 1500 izlagača iz 60 zemalja sa svih kontinenta, iz Azije, Afrike, Evrope. Na ovom sajmu mlekarskoj školi je pre nekoliko meseci dodeljena i zlatna medalja za kvalitet obrazovno-vaspitnog rada. Mlekarska škola je kroz projekat Evropske unije dobila najsavremenije laboratorijske uređaje. Učionice za praktičnu nastavu opremljene su u skladu sa poslednjim tehnološkim dostignućima. Vrednost te opreme je 3.500 €. Tu su nalaze se pet uređaja, analizator vlage, shaker, sistem sita, zatim imamo također Soxletov aparat i još nekih uređaja koji se već nalaze u našim laboratorijima i naši đaci se već obučavaju na njima. Da napomenem samo koliki je značaj te opreme. Ranije analizator vlage radilo se metodom sušenja na 105 stepeni, gdje su bili potrebni one ko se malo više poznaju tu problematiku sati i sati za određivanje procenta vlage u nekoj namirnici. Sada za to je potrebno 2 minute. Uskoro se očekuje i isporuka preostale ugovorene opreme. Time će biti poboljšan kvalitet nastave u ovoj školi.